Što se mene lično tiče, upravo ste imali priliku da me čujete. I druga stvar koju želim da naglasim jeste da smo mi iz opozicije veoma oprezni prema tom najavljivanju vanrednih izbora od strane vlasti, zato što je to manipulacija izborima od strane vlasti. Potpuno je besmisleno da jedan čovek u ovoj državi odlučuje kada će biti izbori. Aleksandar Vučić je i predsednik Srpske napredne stranke, i predsednik Srbije, i vršilac dužnosti predsednika vlade Republike Srbije, i šef svih tajnih službi bezbednosti u Srbiji, i još treba on da odlučuje kada će biti vanredni izbori u Srbiji. Zaista mislim da je to postalo besmisleno i u tom smislu, kada ne dobijete komentar sa moje strane, znajte razlog. Neću da učestvujem u režiranim medijskim pozorišnim predstavama u kojima Aleksandar Vučić glumi. On je jedan loš dramski umetnik, loši je političar i ja zaista ne želim u tom smislu da učestvujem u njegovim režiranim predstavama. To možda neko učestvuje na Pinku ili na Studiju B, ali verujte, što se tiče mene i Srpskog pokreta Dveri, mi da učestvujemo u njihovim glumatanjima ne pada nam na pamet. Uvek smo spremni za izbore. Izvolite, gospodine Vučiću, kad god želite da izađemo na izbore i da vidimo da li to vaša vlast ima toliku podršku kao što vi kažete. Ali pre toga, gospodine Vučiću, da vidimo kakvi su izborni uslovi i da vidimo kakva je sloboda medija da bismo svi zajedno izašli na te izbore. Navedite mi primer kada je Aleksandar Vučić poslednji put izašao na direktan televizijski duel. 6 godina, taj veliki pobednik na izborima, taj veliki političar i državnik, taj zapravo veliki glumac i folirant, nije izašao ni na jedan direktan televizijski duel i ne sme da izađe, iako je 2 puta vama iz medija obećao da će to učiniti. Znači, laž. Ja odmah da vam kažem, kad vam Aleksandar Vučić nešto sledeći put kaže, znajte da laž. To je sigurno.